Kilimandžaro je najviša planina Afrike. Nalazi se u Tanzaniji. Osvajanje vrha Uhuru, visokog 5895 metara, za Marinu je trajalo 6 dana. 28. februara se desio taj završni uspon, popela sam Kilimandžaro, 5895 metara, kao najviši vrh Afrike. Da bi popela planinski vrh viši od 5000 metara, Marina mora da prođe višemesečne fizičke i psihičke pripreme. Ove godine, kaže, nije bila spremna kao prethodne, jer je 10 dana pred odlazak u Afriku dobila koronu. Tih nedelju dana posle izlaska iz izolacije stvarno sam se onako osjećala loše, nisam mogla u stepenice da hodam, ali tu je naš Goč, tu je Željin, tako da sam eto tih nedelju dana iskoristila da kažem da malo poboljšam kondiciju i uzdala sam se u to što kažu telo pamti. Znači ja sam već bila na sličnim visinama, tako da ta aklimatizacija se posle jedno 2 meseca gubi, ali nekih 30-40% toga ostaje u telu. Drugo, tu je i ta fizička priprema, ali i psihička, gde ja već znam kako je negde otprilike na toj visini i to mi je dosta u stvari pomoglo da eto popnem nešto što je više za nekih 250 metara u odnosu na ono što sam uradila u julu prošle godine. Kada je krenula u osvajanje Elbrusa, Marina je znala da je očekuje sneg i temperatura koja je od početka ekspedicije bila u minusu. Kilimandžaro je bio potpuno drugačije iskustvo. Tamo prolazite 4 vrste klime, vi krećete od džungle, znači prvi dan nam je bila kiša, celim putem nas je ubila, gde vi imate nekih 8 km da pređete tog dana od ulaska u nacionalni park do prvog tog kampa i nekih skoro pa 1000 metara nadmorske visine, znači kroz džunglu je bilo baš onako džunglasto. Ostatak, nije nam bilo loše vreme, posle toga nije bilo kiše, mislim to je opet visoka planina i na tim visinama nema nikakvog pravila. Vi gledate prognozu uveče, a ujutru vas zatekne nešto sasvim drugačije. Uglavnom bilo je suvo, te kiše više nije bilo, a i period kad sam ja bila je negde sredina leta gde je najstabilnije u stvari vreme. Seven Summit, odnosno 7 vrhova, je cilj koji je Marina sebi zacrtala. Sledeće bi trebalo da bude Aconcagua i mislim da je stvarno trebao Kilimandžaro da se desi, jer to iskustvo koje mi se desilo negde gore na vrhu posle 5700 metara je nešto što je mene u stvari, mislim da u psihičkom smislu, pripremilo za Aconcagua. Posle Aconcagua, u stvari meni najveći posao koji sledi jeste novac koji treba da prikupim, jer ovo su neki vrhovi koji sam ja finansirala i moji sponzori. Međutim, sve ovo ostalo puno košta, tako da je to u stvari najveći posao. Marina je u 30. godinama dobila dijabetes. Tada je odlučila da se posveti zdravom načinu života. Svakodnevne šetnje po Vrnjačkom parku pretvorile su se u planinarenje najpre po Goču, Željinu i planinama u okruženju, da bi se sada bavila visokogorstvom. Novo Nordisk, jedan od najpoznatijih proizvođača insulinske terapije, Marinu prati u osvajanju najviših planinskih vrhova sveta. Novo Nordisk koji me pratio na Elbrusu, pratio me i sad na Kilimandžaru. Vidim da je eto, naša opština negde ponosna na to, jer to stvarno jesu veliki uspesi. Ta podrška supenjača puno znači podrška građana, porodice, prijatelja, svih. I to je nešto što mislim da je presudno u pojedinim trenucima kad ste vi gore na visini, kad se vi lomite, kad fizičku bol možete i da negde izdržite, ali psiha onda odradi u stvari svoje. Zahvaljujući Marini Avramović, zastava Vrnjačke banje zaviorila se na 2 od 7 najviših planinskih vrhova sveta. Nijedan Vrnjčanin nije stigao toliko visoko, pa je možda vreme da svi razmislimo na koji način možemo da pomognemo našoj sugrađanki da ostvari svoj san, da osvoji Seven Summit i na svakom od njih postavi po zastavu Vrnjačke banje.